E, ovo je sada citat. Kogod ima psa u stanu, moraće da ga prijavi kao člana domaćinstva. Potrošnja vode je duplirana. Ovim rečima upravnik zgrade u Borivoja Stevanovića 43 u Beogradu formulisao tačku 4 dnevnog reda za sastanak stambene zajednice i tako nagovestio stanarima da će plaćati više mesečne račune infostanu. Da li je reč o ličnoj netrpeljivosti prema kućnim ljubimcima ili ta odluka proizilazi iz zakona? Šta je obaveza vlasnika životinja u stambenim zajednicama i kako sprečiti samovolju upravnika zgrade, ako je uopšte ima? Neka su pitanja za goste našeg programa Danicu Drobac, ona je predsjednica udruženja Evropska inicijativa 17 i Ostoju Dražića, on je predsjednik Skupštine udruženja profesionalnih upravnika Srbije. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Danice, kako vi gledate na ovu odluku upravnika zgrade u Borivoja Stevanovića 43? Da li je ovde reč o netrpeljivosti prema psima ili čovjek tvrdi s druge strane, psi troše dosta vode? Da. Peru veš, zalivaju cveće, peru sudove, tuširaju se svaki dan, možda se i feniraju, nemam predstavu, znači svakako. No, to apsolutno je u pitanju lični odnos dotičnog upravnika prema psima. Nažalost, njih ima u ovom društvu, barem u Beogradu, sad u Srbiji verovatno je veći procenat, jedno 10-12%. Ali kada se dokopaju tako nekog značajnog mesta na koje, sa kog oni misle, mestića, dobro, funkcija, sve jedno, oni ne propuštaju tu priliku da onako, jel, učine ono što bi oni uradili, jer oni shvaćaju da tako treba. Tako da, taj predlog je, mislim, smešan. Pogotovo što je ta, da kažem, sastanak te stambene zajednice, on je dole napisao u skladu sa novim zakonom o održavanju. Mislim, a šta je taj novi zakon? To je novi ovaj zakon o održavanju. Šta on predviđa kada su kućni ljubimci u pitanju? Član 3, stav 2, tačka 42. U tom istom zakonu, znači, lepo kaže ko se ima smatrati članom domaćinstva. Od supružnika, pa čak vanbračna zajednica, pa njihova deca, pa usvojena deca, pa pastorčad, pa lica koja dotične imaju zakonsku. To je sve napisano, nabrojano sve. Piše lepo, belono, i kraj priče. Nema ni kanarinca, kakvog psa. A ribice u akvarijumu možda i one troše. Možda njih voli, pa se nije sve, znate, ne znam, stvarno, tako da. Mene je to iznerviralo, a posle me negde nasmijalo, jer sam rekao, Bože, pa ova Srbija stvarno čudo od zemlje, mislim, ovde su psi posebni, mislim, jel, u drugim zemljama nije to slučaj. No, šta je tu tragično? Nama su se nakon toga javili neki ljudi, čak ljudi koje poznajemo čitav niz godina, i priznali su da već izvesno vreme plaćaju uvećanu vodu zbog kućnog ljubimca. Nismo pitali, ja nisam imala vremena. Hoćete da proverite to pa da nam... Ajde, hoću. Ajde, Ostoja, dobro jutro vama, hvala što ste ovde. Recite nam, iz kog zakona proizilazi odluka koju je doneo upravnik te zgrade u Borivoju Stevanovića 43? Kakva je ovo odluka? To je pravno potpuno neutemeljena odluka i ona se ne bazira ne samo na zakonu, nego se ne bazira se ni na jednom podzakonskom aktu. Zapravo, ovo je još jedna potvrda i dokaz zašto je dobro i poželjno da stambenim zajednicama upravljaju profesionalni upravnici. Udruženje profesionalnih upravnika, profesionalni upravnici Srbije, insistiraju između ostalog posebno na dva temeljna principa. A to je da se uspostavi jedna harmonija unutar same zgrade među stanarima, odnosno vlasnicima posebnih delova. I drugi princip, to je poštovanje zakona, to je zakonitost. Nijedan profesionalni upravnik ovako nešto ne bi stavio ne na dnevni red, nego ne bi uopšte u razgovoru pomenuo. Ali vidite da je to već stavljeno. Naime, taj je zakon o stanovanju i održavanju zgrada. To je taj član 3, stav 2, tačka 42. Jasno precizira ko su članovi domaćinstva i tu nema pasa, nema mačaka, nema kućnih ljubimaca i tako dalje. Šta sada? Ni ribica. Ali vidite, uprostite samo... Šta sa vašim kolegom sada? Hoće biti kažnjen ili kako? Da, vidite, uprostite. Ja bih rekao da se ovim zapravo pokreće jedno sasvim drugo pitanje. Koje? A to je vezano za držanje životinja, odnosno kućnih ljubimaca.
po Ustavu i Zakonu o lokalnoj samoupravi, u članu 20.26 Zakona o lokalnoj samoupravi, lokalnim samoupravama i gradovima je data mogućnost da samostalno uređuju to pitanje. Konkretno, Beograd, Novi Sad, Niš, uopšte nisu ograničili broj pasa i mačaka. U Novom Sadu, po posebnoj odluci o držanju kućnih ljubimaca, za pse i mačke je posebno dato, i odnosno za kućne ljubimce, da mora svaki vlasnik i držalac njega da prijavi upravnik, odnosno profesionalnom upravniku. U Beogradu i Nišu to nema. Ali ajde, molim vas, pomozite mi. Kako se pravničkim rečnikom to kaže taj institut upravnika zgrade? To je i dalje još novi, još i u povoju. Kako u startu sprečiti moguću samovolju onih koji upravljaju stambenim jedinicama? Znate, se kaže koliko ljudi, toliko ćudi. Vi ne znate, svaka čast obrazovanju upravnika, ali vi ne znate šta kome može da padne na pameti, kome koji komšija smeta i zašto. Kao što je pravo. Upravo o tome vam i govorim. Zato je važno da stambenim zajednicama upravljaju profesionalni upravnici koji poštuju zakon, koji na prvom mestu žele da se u toj stambenoj zajednici održe harmonični odnosi, jer konkretno, recimo, opet da završim priču, u lokalnim samoupravama je različito regulisano. U Kragujevcu je dozvoljeno držati dva psa i dve mačke. U Jagodini i Kruševcu po jedan pas i jedna mačka. Ja vas molim, gospodine, ajde da ne širimo temu tu. Vi se bavite upravnicima, ja se bavim psima, je li tako? Jes. Te odluke koje su diljem mile nam Srbije i koje ograničavaju broj kućnih ljubimaca, apsolutno nisu u skladu sa određenim zakonima. Ja ne bih sad zloupotrebljavala... Sa kojim? Na što mislite? Sa kojim zakonima? Jednostavno pitanje je, ako se... Mislim, ne može se ograničavati broj životinja u stanu, bitna je njihova dobrobica. Zamislite vi neku ko, na primjer, u nekom delu Srbije, ajde da upotrebim stranu reč, ima ranč, ima, ne znam, vilu od ne znam koliko kvadrata i već ne znam koliko ari dvorišta i sad će njemu neko tamo da kaže, znaš šta, izvini, smeš da imaš dva psa ili dve mačke, znači, to je besmislica jedna, ili se registruju kao domaćinstvo. Ali ovo se odnosi više na zgrade. Vi znate činjenice da ima ljudi koji drže veliki broj životinja u stanu, veći broj pasa i mačaka, i da oni mogu da činjenice prave određenu galamu. Da vam kažem, sve je to uređeno. Nije slučajno Beograd doneo gradsku odluku o držanju kućnih ljubimaca na teritoriji grada Beograda 2011. gde je konačno uklonio ograničavanje broja životinja koje neko može da ima. Ako, znači, ti ljudski vodiš računa o toj životinji, ne kršiš, znači, zakon o dobrobiti životinja koji je lex specialis, kada već govorimo o tome, znači, to je stvar tvoje volje, srca, ljubavi, materijalnih mogućnosti, vremena, čega god. Razumete? A ovo po Srbiji šta je problem? Što nigde u suštini te gradske nasleđene odluke, još iz doba onog zakona o TZV zaštiti životinja, po kome su se apsolutno, kako ih oni zovu, lutalice ubijale, faktički nije napravljen nikakva suštinska promjena, nije samo pitanje broja pasa, zbog čega stradaju mnogi ljudi i to je sramota uzeti nekom nasilno u ime ne znam čega, nekog papira, biće koje on voli, u koje on uložio, a pritom i te manje lokalne samouprave ni ne znaju šta će sa tim psom. Razumete, nemaju ni azil, nemaju ništa. Nema rešenja, mislim. Ma dama, to je, mislim, šano dušo čitava ova priča. No, šta sam htela da kažem, znači, jednostavno, Beograd nije slučajno ukinuo 2011. to ograničenje, a lokalne samouprave nisu sledile, te novi zakon nisu sledile, novi duh odnosa prema životinjama, već su stare odluke gotovo prepisale tu i tamo nešto našminkale, vidi se po tome da se pas drži u boksu i tako neki užasi nasljeđeni od pre 80-90 godine. Treba nam zaključak, molim vas, ovog razgovora. Recite nam, ukoliko se stanari žale na neče kućne ljubimce, koje radnje može da preduzme upravnik zgrade? Koje on to mehanizme ima u rukama da reši problem? Ma kako taj problem zvučao, a odnosi se na kućne ljubimce.
Je li njemu pitanje, gospodinu? Jeste, da. Ostoja, jeste tu, jeste. Jeste čuli pitanje? Šta sve može da uradi novi upravnik? Kako sve može da pomogne sugrađanima koji se žale, a pitanja se odnose na kućne ljubimce? Samo da vam kažem. Vidite, zakon o stanovanju i održavanju zgrada utvrđuje obavezu svakog vlasnika posebnog dela da svoj stan, odnosno svoje vlasništvo, taj posebni deo, koristi na način da ne ometa drugoga. Postoje, pored ovih odluka o držanju kućnih ljubimaca, u svakoj lokalnoj gotovo samoupravi, odnosno u svakom gradu, i odluka o kućnom redu. Ta odluka o kućnom redu nalaže svakome vlasniku kućnog ljubimca, konkretno psa i mačke, a naročito psa, da mora da održi mir i tišinu. Dakle, to je ono što pravni okvir nalaže. Upravnik zgrade, odnosno profesionalni upravnik. Ako ne obezbedi mir i tišinu, šta može da uradi profesionalni upravnik? Ako se ne obezbede mir i tišina. Smem ja samo da se ubacim, ja se izvinjam. A možete pa. To je uređeno gradskom odlukom o držanju kućnih ljubimaca na teritoriji te i te lokalne samouprave. Tako da, okej, tu sad imamo ovu novu institut upravnika, ali mislim da su pitanja uređena, da kažem, ovom odlukom. Ja ne vidim sad tu, sad dobro, vaše razumem vaše pitanje, mislim, ali to može i komšija Žika da se žali na nekoga, ako njegov pas non stop laje i tako dalje. Mislim, ne vidim tu baš neku spregu. Okay. Šta može da uradi, recite nam, ostaje na samom kraju, šta može da uradi profesionalni upravnik ako nečiji kućni ljubimac remeti kućni red i mir? Pa upravo to hoću sada da kažem. Dakle, profesionalni upravnik na prvom mestu treba da putem sednice skupštine iznese taj problem i da se pokuša to na miran način rešiti. Ukoliko to nije moguće, govorim u slučaju da se radi o vlasniku psa koji uznemirava svojim neprestanim lavežom druge stanare. Moram reći da, recimo, odluka o držanju kućnih ljubimaca, odnosno pasa u Zrenjaninu, nalaže da niko ne može držati psa ako nema pismenu saglasnost većine etažnih vlasnika, kako kaže, ili skupštine stanara. Pa nemojte, gospodine, da vam kažem. To je do temere nezakonito da nemam reči. Moram završiti. Pa znam, ali je nezakonito. Ovde je promocija nezakonitosti. To je odluka koja je takva i koja je još uvek na snazi. Hoću da vam kažem, ukoliko ne može, na miran način da se reši, za to je nadležna komunalna inspekcija. Znači, postoji postupak. Gospodine, ja smem da iskoristim ovu emisiju da vas nešto upitam, što je vezano više za temu nego ovo. Ne znam zašto govorite istovremeno kad i ja govorim. Pa ne, ali znate šta, hoćete li vi preduzeti nešto protiv ovog i sličnog upravnika i da li možete da, ko da se obrati Infostanu, pošto neki ljudi već plaćaju nezakonito, po ovom nezakonitom osnovu uvećanu vodu? Udruženje profesionalnih upravnika, profesionalni upravnici Srbije, ako bi se desilo da neki član našeg ili bilo kog kao profesionalni upravnik učini ovako nezakonito postupanje, ćemo intervenisati. Jer ovo nije uradio profesionalni upravnik. Ovo je uradio upravnik. To je van naše ingerencije. I zato mi savjetujemo upravo svim stambenim zajednicama da bi se izbjegli ovakvi konflikti, da se upravljanje stambenom zajednicom poveri profesionalnom upravniku. Dobro, to je sad EPP, ma nisam, mislim. Nije EPP, nego realnost, ne biste imali ovaj problem. Dobro, dobro, ne, pa razumem, okej. Znate šta, kod nas u ovoj zemlji sve je pitanje ljudi, to je suština svega. Ko bio upravnik, ne bio profesionalni, znate, ima svega u ovoj zemlji, ali dobro? Znači, profesionalni upravnik bi ovaj, do ovoga ne bi nikada došlo. Nikada. A dobro, ja želim da verujem, pošto bi makar pročito i znao nepravni zakon. Pošto je završio tu obuku. To je nemoguće. Okej, okej. Ali mislim, možda bi bilo nekih drugih problema. No, razni smo ljudi, razne čudi. No, u svakom slučaju, hvala. Govorimo o konkretnom problemu.
Hvala vam puno što ste bili gosti ovog programa. Hvala i vama. Očigledno ćemo mi još i dalje pričati. Da, da, pa eto, nažalost... Javite nam, molim vas, šta je bilo sa ovim slučajem. Oću i gledat ću, ako to eventualno ima nešto, poslaću. Ako ti koji plaćaju imaju od infostana. Ali mene infostan očarava, eto. Predpraznično da kažem da me očarava, da ne bih rekla drugu reč, da ne kvarim ovu atmosferu praznično. Hvala vam, hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Reklame, pa se vraćamo.